Zvoga, pa ja to neću, a to će se desiti ako ja ostavim onda ako nastavim ona maltretira. To su ljudi prelazne faze, ajde. Ja ne, nisu prelazne faze. Da se smiriš, ne zanimaju me ničije faze. Ovo ajde. Ajde da ćutiš kroz. Pa mi smo čutali sad... Jer ignorišeš budala. Da, ne vidim budala. Reč jednu nismo gledali s njom. Ona je došla da trzila moju oblast i tu mi srušila hranu doma. Od juče nas malo pretio. Da, sad, malo pre. Reč jednu nisam rekao. Traži provokaciju, da. Pa mene zabole za provokacije. Ja ću snositi sve posle, spreman sam. Ne tražim ništa, samo me pustite kući. Ne tražim ništa, mi ne treba, ništa. A daj me pak. Ću kući svoje lepa da idem i čao, da vi, da gledamo minjenu kuću.